ono što je lepota ovog laba prvo jeste da, je, da se dešava u jednom potpuno novom prostoru koji je posledica saradnje lokalne zajednice i škole, a sa druge strane omogućava veliki broj novih alata koji će jednostavno uprediti rad škole. Pored otvaranja Makers Laba dešava se i Makers konferencija, početak jednog novog pristupa rada sa nastavnicima. Grupa za obrazovanje u tom kontekstu koju već čini Nordeus fondacija Dostignuća mladih u Srbiji, Centar za promociju nauke i Digitalna Srbija, sada je porasla praktično za 15 novih organizacija, 15 škola, čiji predstavnici dolaze na prvu Makers konferenciju, gde ćemo u stvari zajedno odlučivati, dogovarati se šta su ti neki novi programi i kako ćemo raditi u budućnosti.